Mi smo Mi smo Deca iz Kvirije. Deca iz Kvirije. Peđa. Boban. Pakleni blogeri. Skandal majstori. Ne kaže još nešto. Pa, i mnogo smo zgodni. Kvirija se bavi promovisanjem prava, kulture, stavova, kako god to definisali. U zadnje vreme sve više volimo da kažemo marginalizovanih grupa. Pre svega seksualno marginalizovanih grupa, dakle po seksualnoj orijentaciji, ali prosto i svih nekih drugih grupa i pojedinaca, pojedinki koji se svojim postojanjem prosto iritiraju, da tako kažem, pod navodnicima, iritiraju prostor u kome žive, onda nekako mi volimo da ih podržavamo i da sa njima sarađujemo i da zajednički, da budemo iritatori, učmale fašističke sredine u kojoj živimo i onda sve ono što radimo nekako ima tu tendenciju da to promeni. Blog Kvirija na B9 dvojici postoji već 2 godine i jako puno tekstova je tu izašlo, nekih provokativnih, politički značajnih za nas, neki su bili čisto zabavni, jer negde čitava priča kad su u pitanju seksualne manjine svodi se na to veoma smo jadni, tuku nas, ali mi želimo da izađemo uopšte iz te pozicije žrtve i evo da prikažemo jedno sasvim drugo lice. Često smo bili prozivani, što od strane, ne znam, bliskih ljudi, što od strane, ne znam, drugih nevladinih organizacija, da li je to što mi pišemo nasilje, da li mi diskriminišemo druge, da li mi, ne znam, politički nekorektno se izražavamo na tom blogu, ali nekako mi se radujemo, jer kad najgore je dok ćute. Najgore je dok ćute i dok te tapšu po ramenu i nekako ta letargija u kojoj živimo 20 godina je užasno pogubna i mi otprilike imamo paniku kad napišemo blog i onda nema nikakvog skandala. Nama je blog ono kao poslednja oaza subverzije i to je zaista važno jer to je prosto jedno mesto gde ti možda se oslobađaš. Onda mnogi kažu kao aha, vi tamo istresate razne frustracije i ne znam već šta. Dobro, bolje i tamo nego da rušim ambasade i ubijam ljude. Ali ono što je nekako primetno, a to se da videti ako upoređujemo komentare, recimo kada smo krenuli da pišemo taj blog i tako dalje, je da je, na primjer, bilo, a šta vi sad, pederi, tu pišete o crkvi, šta se vas tiče, šta vi pišete o abortusu, šta vi pišete o ratnim zločinima, šta vas toliko ta Srebrenica, zato što prosto ono na čemu mi potenciramo jesu matrice mržnje. I sad ti nemaš onako kao nacionalistički centar u Srbiji koji pozoveš pa kažeš jao, ja imam komšiju pedera koga mrzim, a onda ti ljubazna sekretarica kaže dobro daće vam odeljenje homofobije. Ne. Mi prosto znamo da u Srbiji svako ko osporava Srebrenicu je homofob, svako ko kaže cigani smrde je homofob, svako ko kaže Nataša Kandić je haška kurva je homofob i tako dalje. I to je nekako u Srbiji homofobija nije, ja mislim da ona nije kao fobija za sebe, ona ti je bonus fobija. I onda mrziš jedne, onda kao uvek kao homofobija ide pride. Donekle je meni blog mesto gde ja izbacujem svoju frustraciju. Da li je to sad okej ili nije, uopšte me ne zanima, ali ja se posle toga osjećam bolje. Negde iskoristio sam taj jako čitan medij, da kažem svoje mišljenje, jer ja ne doživljam sebi, ja sam neko sad jako veliki bitan, nego sam ja jedan mali građanin koji ima mesto gde da kaže svoje mišljenje i meni to super. Ono što smo mi radili na blogu, možda nesvesno, možda svesno, a ovako kad se vratimo unazad u te duge 2 godine i kroz te brojne tekstove, jeste da smo zaista udarali na te razne slabe tačke nacionalizma i ostalih mržnja koje nas okružuju i na taj način prosto se stvorila jedna slika da se svih nas sve tiče i da prosto je to jedan lanac onako uzroka i posledica i nekako se menja i ta slika prema nama. I meni je to dokaz da recimo ako napišemo neki provokativni blog pa nas onda skinu sa naslovne strane iz te neke da kažemo IP grupe,
onda gomila drugih blogera i blogerki odmah piše, ne znam, uredništvo i kao, ako oni ne budu, nećemo ni mi i tako dalje. Tako da je nekako i taj mali čin solidarnosti opet neki dokaz da nešto postoji, da nešto menjamo i da gradimo stav drugih ka nama. Da, ima taj odnos da se stvara jedna zajednica na blogu, da se međusobno znamo, ne pod pravim imenom, nego pod nadimcima i ima tog zajedništva. Imamo saveznike, neprijatelje i one koji ignorišu, tako da je to sve u principu jako zabavno.